Pre zvaničnog otvaranja Lidlovog objekta u Gornjem Milanovcu, novinari i predstavnici Lidla i lokalne uprave na čelu sa predsednikom opštine Gornji Milanovac Dejanom Kovačevićem obišli su prodajni objekat da bi nakon nastupa dečije hora Raspevani cvetići svečanim presecanjem vrpce bila otvorena 37. po redu u Srbiji, a prva u Gornjem Milanovcu Lidlova prodavnica. Ispred objekta već od ranih jutarnjih sati okupilo se stotinak Gornjomilanovčana, koji su strpljivo čekali otvaranje objekta i najavljene za ovu priliku brojne akcije. A prvi kupci nisu krili svoje oduševljenje, pre svega ponuđenim bogatim asortimanom robe. Oduševljena sam što je i ovde otvoreno, u svim gradovima ima. Jedva sam čekala da dođe ovaj dan, da baš da dođem da vidim, super, baš sam presrećna. Meni se uopšte Lidl sviđa, znači idem i išla sam u Jagodinu puno, u Kragujevac i tako uvek kupujem, gde god ima prodavnica ta i sad mi je milo što smo ovde i tako. Šta je najpovoljnije? Pa najpovoljnije su čokolade. Ovo lepo, za ovaj grad, ko može ne kupi, ko ne može, ali lepo je, stvarno, sređeno, ima svega artikala i tako. A cene kakve su? Pa cene, ko cene, normalno su. Imamo nekih proizvoda što nije bilo u drugim prodavnicama. Je li povoljnije? Pa nešto je povoljnije, nešto i ne. Nešto je povoljnije, nešto se može naći u drugim marketima i tako. U svakom slučaju nešto što je dobro za Gornji Milanovac i tako. Normalno, što više marketa, što više bolje, povoljnije, ono, šta znam, bit će povoljnije za nas. Lidl je dosta povoljni, baš sam zadovoljna, ispunio je moje očekivanje, kupila sam par stvari za užinu za školu. U Lidl prodavnici Gornji Milanovac zaposleno je 30 radnika, predsednik opštine Dejan Kovačević smatra da dolazak takvog brenda u ovaj grad doprinosi razvoju mesta i da je to i potvrda da se Gornji Milanovac razvija i napreduje, kao i da je poželjan partner. Ovo će doneti jedan novi, rekao bih, kvalitet u potrošnji, u kupovini i nadam se da će zajedno sa svim konkurentima koji posluju na teritoriji opštine Gornji Milanovac naći negde zajedničko mesto na tržištu. Ja se iskreno nadam da otvaranje ovakvog jednog prostora koji moram reći da je jedan od najreprezentativnijih u Gornjem Milanovcu, a svakako i najveći za kupovinu robe široke potrošnje, jeste znak da u Gornjem Milanovcu, obzirom da su zarade uvek oko proseka Republike Srbije, jeste znak da u Gornjem Milanovcu, pored toga što je jaka industrija, pored toga što razvijamo poljoprivredu, da i potrošnja i usluga mogu da nađu svoje mesto. Na policama nove otvorene prodavnice je 1600 proizvoda sa najboljim odnosom cene i kvaliteta, a osim Lidl brendova, među njima je 350 proizvoda domaćih dobavljača. Pored redovnog asortimana, u susret predstojećim praznicima, Lidl je pripremio raznovrstan izbor i deluks proizvoda. Zahvaljujemo se stanovnicima Gornjeg Milanovca na toploj dobrodošlici. Nadamo se da se i oni da dele našu radost što smo danas ovde. Mi ćemo se truditi da steknemo njihovo poverenje tako što nudimo proizvode sa najboljim odnosom cene i kvaliteta. Takođe, pozvala bih da učestvuju u našoj humanitarnoj akciji prikupljanje namirnica sa Crvenim krstom tako što će obeležene artikle u prodavnici kupiti i odložiti u kutije koje se nalaze iza kasa. Ovo je akcija koja važi za sve Lidlove prodavnice i trajaće do 15. decembra. Danas je kompanija Lidl, koja u Srbiji ima preko 1800 zaposlenih, pored prodavnice u Gornjem Milanovcu otvorila i prodajni objekat u Apatinu, a kupce su na otvaranju sačekale slavljeničke cene za osnovne životne namirnice, tako da litar mleka košta 59,99 dinara, a jogurt litarski je 69 dinara. Radno vreme svih Lidl prodavnica, uključujući i novu prodavnicu u Gornjem Milanovcu, je od 8 do 22 časa svih 7 dana u nedelji.